Ja nisam rasista, ali ti dobro izgledaš danas. Šta? Ali to nije bilo rasistički. Sad ti rekao da nije bio rasistički. Vi glupavi Meksikanci nikad ne slušate. Glupi Meksikanci, bolje nisam ništa rekao. Poljsko, šta tu radiš? Da li misliš da postoji paralelni univerzum? Da sam ja veliki i snažan, a ti mali i slab? Ne budi blesav, a sad nazad na posao. Britanio, šta to radiš? Da li ti misliš da postoji paralelni univerzum? Da sam ja veliki i snažan, a ti mali i slab? Ne budi blesav, a sad nazad na posao. Britanio, šta ti radiš ovde? Psst, hvatam Francusku. Šta? Hvatam Francusku. Da li ti znaš kako da hvataš Francusku? Treba da postaviš samku sa bagetom, čašom vinom i žabim nogama. Šta? Ne, to je glupo. To nikada neću paliti, ti stereotetička budalo. Pogledaj i uveri se. Društvo, šta vi hoćete da popijete? Ja bi jedan čaj upravo stiže. Šta hoće Turska? Da li imate ajran? Jedan ajran upravo stiže. Šta hoće Amerika? Kokišku. O, neko je navršen ovde. Nada se da će usrećiti ovo. I šta će moj stari dobi Rusija? Rusija? Šta se dešava s tobom, Rusija? Ja ću da preuzmem Berlin. Šta? Ja hoću jednu vodku, molim vas. Treba da porazgovaramo nečemu. Ok, ali požuri. Nemam ceo dan, vreme je novac. Ok, pazi. Istraživanja pokazuju da si ti najkorumpiranija država u Evropi. I došao sam to da proverim, jer ne želimo ovo. O ne, u čemu je problem? U čemu je problem? Ok, ti nikad nisi čuo za ništa. Zaboravi na istraživanje. Gospodine, ovo je prokleta korupcija, a vi opet to radite. O ne, vidim da nisam čovjek za novac. Šta vi hoćete? Devojku, auto, filu, šta vi hoćete? Vidimo se na sudu. Italijan, htio bi s tobom da popričam u vezi istraživanja. O ne, šta ti hoćeš? Šta bre? Sledeće, Nemačka. Hvala vam puno. Ok, kako se zovu Jevreji sa dijamantima? Dijaki. Beži sa moje bine. Sledeće, Rusija. Kako se zove? Lenin, pomešan sa komunizmom? Kako? Stajleniju? Beži sa moje proklete bine. Sledeće, Švedska. Nemoj da me razočaraš kao svi ostali. Borko. Basi urnebesan. Bum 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 bum.